Zdravo, da vidimo šta sada strelac treba da zna. Šta je važno da strelac zna? Šta to strelac sada treba da iskusi? Koje su poruke za strelca? Pa neki će nešto preseći i neka ljubavna ponuda pres, procenit ćete da nije, ist, nije iskrena ili da nije dovoljno dobro za vas i vi to nešto sečete. Znači, stiže neka ponuda. Oho, kralj novčića. Neko ovde vrlo je moguće hajde vidimo o čemu se radi. Oho, pa dobro Znači, posle tog nekog kraja koji je bio, možda je to bilo neka nevažna osoba, ne bih rekla da je bila mnogo bitna, zato što ne biste brzo ušli u ovu energiju, a energija je moći produktivnosti, zbližavanja i radosti. Dakle, Neko se možda trenutno, ne može čitanje govarati svakom, ali neki deo kolektiva se osjećaju kao kralj Novčiće naopako. Kralj Novčiće naopako, pa preko njega još devet krštapova mi kaže da uh, se neko trudi da se možda ne vidi to kako se trenutno osjeća. A na osjećaj je, pa može biti ljubomora, posesivnost, pretirano trošenje, lenjost, zavidljivost, kao da neko zapao u neku minus energiju, ali dobro što se tu čuva i što se ne pokazuje to će naravno vrlo brzo proći. Reči o nekom nezadovoljstvu, o nekoj neispunjenosti. O čemu se radi? Pa moguće da je bio neki možda početak, neke biznis ideje, neke veze, bilo čega, ali je došlo do neke svađe. U ovom trenutku Mislite da ne mogu baš stvari nešto mnogo da se promene ili ćete možda sledećih nekoliko dana, dva, tri dana biti pomalo kao ova carica naopako. A carica naopako može da znači, na primjer, ako ste sami, da ima kandidata, ali vi to ne vidite. Ako ste u vezi, možda ne pokazujete svoje prave emocije. Savjet bi ovde bio veruj sebi i puti ono što jesi. Ali s obzirom na to da su i kralj novčića i carica naopako, to je neko naše trenutno osjećanje, ja bih rekla neki energetski disbalans. Međutim, u bliškoj budućnosti imamo ili susret sa osobom u vodenom znaku, možda sa vodolijom, susret sa osobom koja ume da unese u naš život nadu, i inspiraciju. To je osoba koja je inteligentna ili je to takva prilika, ako je poslovna prilika, onda je odlična, znači to je nešto čemu možemo da se radujemo i da planiramo na duže staze, to je nešto gde ćemo biti u balansu, a ipak ćemo imati i dovoljno. Inspiracije, pre svega ćemo imati ovde inspiraciju, znači pred nama je inspiracija, osoba ili situacija vi ćete znati i osjećate da je vreme da se u to ulaže, da to nije nešto što treba da propustite. Poželećete da ako je osoba da je istražite, ako je posao da pokažete šta umete da radite, da da savladavate svoje zadatke. A drugi će videti da ste vi osoba koja je sada spremna za nešto vrlo ozbiljno. Hierofant označava ako je reč o ljubavi označava čak i brak. Ali inače označava posvećenost ideji da su to osobe ako je reč o osobama ili ako su prilike neke koje rezoniraju sa, sa sa našim idejama to je nešto što smatramo da zaista može da traje da može da donese korist i zadovoljstvo svima očekujete nadate se Komunikaciji često im, možda putovanju. Uh, za neke ovo može označavati i uh, leta, vijonski. Svašta šta može da označava ova karta. Ali u svakom slučaju, neki kažu čovjek i amorove strele. Može označiti i brze poruke, putovanje, što god. Ali uspeh, zadovoljstvo i inspiracija. Poslednja karta, desetka kupa slika dovoljno kaže, ne moram prosto ništa ni da, ni da pomenem, ali lepo je čuti da ova karta označava sreću, da ova označava radost, porodicu, ispunjenje nekih želja. Zatim može označavati kupovinu nečeg važnog, uspeh. Ovo je karta uspeha i zadovoljstva. Uvrlo lepo. ajde da vidimo malo konkretnije. Da vidimo Hajde vidimo caricu napako. Carica napako. Pa, Queen of Pentacles. Ako je reč o biznisu, čuvali biste to što imate. Ako je reč o porodici, uh, možda ste iscrpljeni, možda mnogo radite, možda to skrivate od drugih, da mnogo se zalažete, da vam je stalo da uštedite, da stvorite, da zaradite, da sačuvate, da imate nešto što ne pokazujete, čini da se osjećate kao carica naopako, carica naopako malo sumnje u sebe, malo više i nekako reklo bi se da je negativne svoje najbolje verzije. Ja bih rekla da je to jednostavno iscrpljenost. Da vidimo zvezdu. Šta nam kaže zvezdu? Zvezda kaže da će u bliskoj budućnosti doći do nekog triumfa, što ćemo odbaciti neku manje važnu ideju, nešto što ćemo proceniti kao neiskreno, nedovoljno. Da se nećemo ovaj, tu mnogo zadržavati, da jasno idemo ka svom cilju. Znači, prevazići ćemo ovaj osjećaj nekakvog gubitka, stišnjenog nečeg osjećaja vremena, to će biti prevaziđeno šestica, m, novčića, ovaj štapova i ova karta ovde kažu da se stvari prevazilaze i da dolazi vreme ili situacija. Možda će neko na nekom putu upoznati vodoliju. Ajmo da vidimo zašto ćete želiti da to istražite. I šta je to na kraju krajeva? Možda imate kontakt sa osobom u znaku device ili jednostavno smatrate da je dosta bilo, završeno je period nekog gubitka, ošičaja promašenosti, pa možda izolacije. Razmislit ćete malo sa svim i slušat ćete neki svoj unutrašnji glas da je sada vreme da se u to nešto ulaže. Dvojka štapova je dobra karta i u ovom položaju kaže da ćemo vidjeti da nešto vredi da se da treba ulagati, da pažljivo treba planirati. Treba sada samo ovu ideju razvijati, znači fokusirati se na nameru. Vi sami znate, znači to vam se na neki način prosvetilo. Hej, ovo je ono što hoću. Ja mislim da će se pojaviti neko nešto što će vam zaista promeniti pogled na svet. To je divno. Ajde vidimo desetku kupa. Dobro. Zbog toga što će... U, vrlo lepo. Znači ovako. Za neke možda ovo poslovni poduhvat da ćete uspeti da napravite neku, neki dobar move da ćete nešto pametno uraditi jer ovo je energija neko koji je veoma preduzimljiv, moguće da je reč o biznisu i da će to biti ujedinjavanje sa osobom s kojom imate nekakvih dodeljenih tačaka, znači, ne znam, slušate istu muziku, smete se istim vicevima, nešto će tu biti okej, okay. možda i neko blisko bit će za druge, a drugi će shvatiti da će susret sa osobom koja se ovde pojavlja kao kralj štapova, koja predstavlja neku vatrenu osobu, možda kralj štapova, a, može biti lav, ali ne mora, u svakom slučaju neko ko ima ponosno držanje, ali i jeste velikodušan i, i voli i voli pošten pošten odnos sa takvom nekom osobom, moguće da će doći do ovakvog do ovakvog ujedinjenja. Ovo je divna karta koja govori o harmoniji, ljubavi, savršenom prijateljstvu, odnosu koji hrani i neguje. Opre svega prijateljskom odnosu. Kupe ovde su pre svega emocije. Ovi ljudi razmenjuju emocije. iznad njih se nalazi kaducej, simbol ujedinjenja muškog i ženskog elementa sa ove dve isprepletene zmije. A može označavati čak i budinje kundalini. Znači, ovde mi imamo divnu energiju. Da vidimo šta je savet. Savet je sadašnjost, prošlost i budućnost. Dobro. Znači, da vidimo šta je druga. Mm. Pa ove karte nam kažu da ćemo na neki način uspeti da možda shvatimo, uvidimo stvari koje su iz prošlosti uticale na sadašnjost, da mogu i dalje ako ih ne počistimo uticati na budućnost, ali izbegnut ćete katastrofu. A, neki će možda pronaći posebno uživanje u u seksu u ovom periodu, seksualna i isceljujeće energija i sve to mesto, mm, ovo mi delo je vrlo zanimljivo. E, ajmo još jedan savez znači ovde se svašta lepo dešava. Treba da budete odlučni. Dobro. Ja mislim da ćete ovaj... Da, u priliku nećete propustiti da ta osoba ili ta situacija to nešto vrlo, vrlo privlačno što će se pojaviti uskoro. U vezi s tim treba da budete veoma odlučni, da znate šta hoćete i ako hoćete nešto da to ščepate.